zadnjoj tački dnevnog reda bila su imenovanje i razrešenja na predlog komisija koje su obavile konkurs za direktora javnih preduzeća i gradskog veća i cele te procedure. Kolega Slaviša Svilarov i ja smo dobili poverenje odbornika da i u drugom mandatu vodimo ova dva preduzeća. To je u ovom trenutku zaista velika odgovornost u okruženju u kome uopšte posluju sva naša javna preduzeća i ja sam se zahvalio odbornicima na poverenju i zahvalio sam se i osnivaču, odnosno gradu Pirotu i gradonačelniku i svim odbornicima jer smo imali stvarno dobru saradnju u proteklom periodu, donosili smo veoma važne odluke za naše preduzeća i to je verovatno jedan od razloga što su naše preduzeća tako uspešna. Ono što mogu da obećam građanima da ćemo stvarno ove sezone uraditi sve da uprkos ovoj krizi imamo kontinuiranu isporuku toplotne energije, da će svi stanovi naših korisnika i uopšte objekti biti toplo ove zime, a da će kad sve ovo prođe nastaviti sa daljim investicijama i sa razvojem gradske toplane kao preduzeća na svim nivoima.